Ja hoću da uspem. Da napravim nešto od svog života, da nešto ostane. Šta? Knjiga. Ti ne znaš šta pišeš. Ja hoću da uspem. Da nešto napravim od svog života. I da nešto ostane. Uspem, nešto napravim, nešto ostane. Uspem, napravim i ostane. Hoću da uspem, da napravim nešto od svog života, da nešto ostane.